Pitamo se da li je ljubav nešto što nas tamo čeka ili je možda u nama samima, u onome što smo spremni da damo. Svi smo sposobni za ljubav, ali nemamo svi hrabrosti da volimo, jer se plašimo da nam se možda neće vratiti. Da li je ljubav samo osjećanje koje nas obuzima ili je možda i promišljena odluka koju donosimo? Od uvek sam razmišljala o udaji. I izlazila sam sa raznim muškarcima. Sa paćenicima, sa barabama, sa finim momcima. Ali nikoga nisam mogla da uvrstim za tako svetu dužnost kao što je brak. I na kraju sam odabrala jednog finog momka zato što sam išla razumom, a ne srcem. Ali on je fini momak, ali nipošto i onaj pravi. Razum mi je nalagao da treba da uhvatim poslednji voz. Ivan me voli, ja to znam. Ali to nije dovoljno za brak. Potrebno je da volim i ja njega. Ne znam šta je potrebno da učinim da ga zavolim. Ali kako je to moguće kad tu nema hemije? Brakovi se sklapaju na različite načine, iz različitih razloga, u različitim kontekstima. Kako god sklopljeni, većina parova prolazi kroz iste razvojne faze i uglavnom nailaze na slične poteškoće. Načini na koje parovi prevazilaze teškoće se razlikuju, te nam zato neki parovi izgledaju kao srećni, a neki kao nesrećni. Sve u svemu, svi brakovi, ma kako započeti, imaju zadatke koje nose određeni nivo poteškoća u rešavanju. Ne nedostatak ljubavi, već nedostatak prijateljstva stvara nesretne brakove. Niče. E, vidi šta sam sve doneo od kuće. Sve časopise u automobilima, sve, ovo i 78. E, brh, brh. Ne podnosim njegove stvari u svojoj kući. Neprestano ih dovlači. E, vidi, politikin zabavnik je 71. Pa to je samo jedna od stvari koje mi idu na živce u našem zajedničkom životu. Evo ga, Miki je Alman. Znaš koliko sam ovo tražio? Jao, this is place. Jao, koliko sam volio s pripoteku. E, znači, ono, baš si ortak. Sve smo se dogovorili, jel? Da, okej. Okay. Vidi, čim se nas dvoje odlučimo, znači, ono, zovemo te, idemo, rušimo zidove u novom stanu, znači, ono, idemo u gradnju, jel? Tako je. Dozvola? Pa imam dozvolu, naravno da imam, znači, ono, imam dozvolu. E, Dušo, laki te pozdrav. Da, evo, ona tebe pozdravlja isto. Da, slušaj. Znači, sve je u redu. Znači, sve je divno. Da li znaš da te volim? Dugo nisam znao to. Izvoli kafu. Što ne napraviš malo pauzu? Sada želim da ti priznam. Kad će već jednom da zapamti da pijem kafu sa mlekom? Da li znaš da te volim? Jadno, koliko se trudi. E, moram cigare sam uvijek. Ne podnosim ovako komplikovano cveće u celofanu. Još kale, dobit ću od njih alergiju. Više volim onako jednostavno, s ulice, poljsko, sa stilom. Nas dvoje uopšte nismo jedno za drugo. Napravit ću ti raj, dušo, raj.
Majstore, pa ne može ta plava za dečiju sobu takva da bude. Pa to mora da bude svetlije. Još plava, još plava. Da. Ne volim ga. Želela sam dom baš ovakav i decu. A da bi bio pravi dom, potrebna je ljubav. Ja taj materijal za gradnju nemam. Ne sa njima. Ovaj kompromis da uđemo zajedno u kupovinu stana. Napravila sam, ne znam i sama kako, protiv svoje volje. Ali sam ipak uradila. Svaki početak braka je težak, bilo da se u brak ulazi iz ljubavi ili iz potrebe. Što bi naše bake i tetke rekle, pa popusti malo, a to je u stvari kompromis. Da, ono što bi naše bake i tetke rekle je nauči da razgovaraš sa svojim mužem. Kompromis u prvim godinama braka i kompromis kasnije, posle 10 godina u braku, nije isto. Na početku, kada tek uđemo u brak sa nekim, kompromis bi trebao da nas nauči kako da na lakši način prevaziđemo ona svakodnevna neslaganja, da uskladimo naše zajedničko vreme i potrebe, kako bismo naučili da živimo zajedno. Baš lepo. Kompromis je kada moj muž uzme torbu sa reketima i ode da igra tenis i ostane sa svojim drugarima posle da popije pićence i ja ga ne pitam gde je bio, šta je radio. A takođe ja tako dođem na Adu Ciganliju, uzmem rolere, vozim, sednem u neku kafanicu, popijem kapućino ili nešto što želim. Ja nisam spremna za kompromis, možda zato što sam mlada, možda zato što sam umetnica, ali mi je potrebno moje vreme, moj prostor i neka vrsta slobode. Iako nisam osoba koja rado podleže kompromisima, odnosno koja dozvoljava ljudima određene kompromise, ja jesam za to da i svakako se trudim da u svojoj vezi činim izvesne kompromise. Smatram da previše kompromisa može naštetiti vezi. Ja sam u braku 22 godine. Kod nas u kući sve ide po dogovoru između mene i žene. A ako je jedno ljuto, uvek popusti drugo i obrnuto. Ako je ljuta žena, popustim ja. Ako sam ljut, ja popusti ona. Tako mora. Velika srca vole, mala traže da budu voljena. Tačno je da sam ovako zamišljala da imam dobrog, čestitog čoveka koji me voli. Baš kao Ivan. Imaćemo lep, uređen stan, nov. Imaću svoj kutak za pisanje. Trebalo bi da budem srećna. Ali nisam. Ivane! Ivane! Javili su mi da mi je odobren intervju sa Murakamijem! Yes! Idem u Tokio! Bravo, pa znači uspela si, a? Uspela sam! A kad ideš u Tokio? On January 21st! Ali... Ništa piše. Šta je bilo? Šta je bilo? Imam rođendan. Jo, što mi je žao što neću biti tu, Tokio! Ovoj... Kaži, Ivane! Da, mislim, da idemo zajedno, znaš, nekako... možda možeš da otkažeš put, a? Dobro. Baš ti hvala. Otkazala sam put do koga mi je stalo, a on baš ti hvala. Baš sam mnogo odata. Kada se to žene osjećaju mnogo udatima, muškarci mnogo oženjeni? To se događa onda kada žene ili muškarci imaju utisak da užasno mnogo daju od sebe. Da daju više zapravo nego što to partner radi. Imaju utisak da se žrtvuju i nešto očekuju za uzvrat. A da li se isplati žrtvovati se u braku?
To je takođe jedna vrsta kompromisa, ali kompromisa na jednom drugom nivou. Kada stupimo u brak, od nas se očekuje da zadržimo lični identitet, ali i da stvorimo nekakav identitet para. Kada imamo utisak da se žrtvujemo, izgleda kao da je narušen naš lični identitet. Još jedna veština koju bi trebalo naučiti vrlo brzo u braku je kako da balansiramo tom potrebom da ostanemo individue i potrebom da se održi zajedništvo u kojem smo ušli. Ali mi često mislimo da nam se baš ne isplati da se žrtvujemo u braku. Da, zaista, individualističke vrednosti koje su postale veoma trendi su prosto nalažu ženi da održi svoju individualnost mnogo izraženije nego što je to bilo ranije. Ali ipak mislim da dobri brakovi, stabilni brakovi i danas zaista neguju ovu veštinu da prosto nekako balansiramo ono što su lične potrebe i ono što su potrebe nas kao para. U braku se nikad nisam žrtvovala. Smatram da se u braku i ne treba žrtvovati, jer žena se žrtvuje čim se uda. Pa gol bih svakako žrtvovao za možda neko lepše letovanje, neki lepši odmor, neku egzotičnu destinaciju. Inače, smatram da je golf nekakva igra koja je previše zarazna da bi je se tako lako oslobodio. Jedna od mojih žrtava je bila kada sam svoj godišnji odmor koristila za organizaciju dečijih priprema u Golubcu, naravno radi se o jedrenju, gde sam kuvala i spremala za jedno 15-ak ljudi nedelju dana. Voleti i biti voljen znači osjećati ljubav sa obe strane. Osjećanje zadovoljstva treba da prati odnos u kome se oboje osjećaju dobro. To zadovoljstvo se razume kao osjećaj ljubavi, znak da nam je prijatno da budemo u odnosu, da je partner pravi za nas. Da bi brak uspeo, potrebno je da se oboje potrude. Hajde. Jao, kakav divan ručak. Znaš šta, imam osjećaj da će ovo biti najbolje paprike koje sam ikad probao. Pa ovo je bolje nego kad moja mama skuva. Bože, koliko je on srećan. Moram da priznam da mi je srce puno kada ga vidim ovako raspoloženog. Pa... ovako sam zamišljala brak. Ne, znaš šta, 100 puta bolje od moje mame. I kada nismo sigurni da volimo, mi ipak volimo i dogledamo onog drugog kako voli. Jeste, partneri vremenom nauče nekakve fine obrasce ponašanja koje im pomažu da čuvaju brak. Naime, kada neko od nas uradi nešto što partneru prija, onda partner na neki način da nama do znanja da je upravo to nešto što treba. Na taj način mi pojačavamo svoje ponašanje i pravimo kao neki mali ritual kojim izražavamo nežnost ili brigu. Na taj način ti mali momenti zajedništva, deljenja radosti, postaju negde deo naše svakodnevice koji nam pruža mogućnost da je brak za nas zona sigurnosti, gde smo oboje potrebni, poštovani, kompetentni da jedno drugom pružimo brigu i nežnost. Čarobno. Budi ljubavi dostojan ako želiš da budeš ljubljen. Gete. Evo, topla supa. Pileća supa, znaš, to je najbolje za prehladu. Evo, samo mora da se jede dok je vruća. Ajde, tako. Strašno bi je hladno. Pa imaš visoku temperaturu. Znaš šta, sad ću ja tebi obloge da spremim. Ajde, nemoj blizu mene da se ne razboliš. Ajde, nemoj da ideš sutra u redakciju, to mora da se odleži. Ajde, idem obloge da ti donesem. Mene ovako nije ni mama nego. Samo ono što činimo iz ljubavi, činimo slobodno.
pa ma koliko patnje proizašlo iz toga. Tagora. Kakav užasan dan. Ljubavi. Mrtva sam, umorna. Dobro, slušaj, ja sam mislio da nam napravim neke... Ma nisam ništa jela. Nisam ništa jela. Nema veze, znaš šta, idem ja sad u restoran. Dobro. Sve ću da ti donesem, samo kaži šta hoćeš. Ajde, mlade konom priče, može Cezar salata, može kačkavalja. Može pohovani. Nemoj da bude pohovani. Ko je ovo? A ko je to? Da mi napamet da ja ovako umorna sam posla. Ola, ja ću da donesem ručak za sve. Znaš, ipak je on moj ujak, provodio sam sva leta kod njega. Boli me ko sina, a bili su kod lekara. Ništa ne brinim, donosim ručak za sve. Jeste gladni? Sad će ručak. Kod nas je ovako. Kada se udajemo ili ženimo, to je onda ne samo za osobu koju smo izabrali, već i za celu njenu familiju. Jeste, izgleda to kod nas uočljivije. Međutim, i u drugim kulturama je nekako veliki zadatak za oba partnera da reorganizuju odnose sa svojim porodicama. To traži mnogo od njih. Traži, na primjer, da se na dobar način odvoje od svojih porodica. Mi se puno puta u životu odvajamo od njih, ali ovo je prvi put da zapravo biramo da budemo bliski sa nekom drugom osobom koja nisu naši roditelji. I to porodici vrlo teško pada pa nam ne daju. Drugo što treba da uradimo je da naučimo užasno veliki broj novih uloga. Do sad smo bili samo sin ili ćerka i eventualno brat ili sestra. Sad dobijamo niz uloga koje su društveno vrlo lepo definisane. Snaha, zet, jetrva, tast, tašta, svekar, svekrva i druge. Kako da postavimo tu granice u odnosu sa novonastalom familijom? Na granice su zaista potrebne, jer one negde čuvaju mladi par. Postavljaju pravila o tome kako i ko i kad će ulaziti u kuću, čije će se vrednosti poštovati, ko će kad koga zvati i slične stvari, kako će se te uloge nekako definisati. Međutim, ono što je važno sa postavljanjem granica je da bi to trebalo da bude odluka oba partnera, a ne samo jednog od njih. Te granice treba da budu onda gde je potreba oba partnera, a ne samo jednog od njih. Pritom treba voditi računa da je naš partner neko vreme živeo sa svojom porodicom i da dolazi iz nekog sistema vrednosti, nekog sistema znanja, u krajnjem slučaju da je on emotivno vezan za svoje članove porodice. Tako da ne udajemo se za celu porodicu. Ali bi trebalo voditi računa o tome da je porodica deo života našeg partnera. U mom braku neće biti velikih zabranjivanja, ali opet ako dođem kući iz ateljeja umorna i ne sprema mi se večera, onda ćemo se dogovoriti da napravimo nešto zajedno ili da to postane kao jedan izlazak zajednički, znači u socijalan život. U odnosu prema ljudima ne mogu da tolerišem sve, odnosno da izdržim svakakve ljudske prohteve. Jedina osoba koja može da ide iza te granice tolerancije je moja Jelena, koja čak može i u takvim nekim ozbiljnim situacijama, ko što je operacija, da me prekine pozivom na telefon. Jedino bi se njoj javio. Bez poštovanja nema istinske ljubavi. Kant. E pa, drago mi je da si se javio. Da, da, hvala na pozivu. Važi, važi. Preselila sam se, da, da. Okej, čućemo se. Zdravo. Ne mogu da verujem da sam se udala za nekoga bez fakulteta. Nije čak. Mogla sam da se udam za lekara, da budem supruga doktora Radulovića. Sad me je zvao, pita kako sam. Zanima ga šta se sa mnom dešava. Pa divno, divno. Baš sam srećan, baš sam počastvovan. Šta ti misliš, da sam ja som, neobrazovan, da ne vidim šta se dešava pred mojim očima?
treba da ti budem zahvalan što si se udala za mene, da te molim da me ne ostaviš. Ma, jel ti misliš da sam ja glup, da ću da pređem preko svega? Ma tebe sam izabrala! Njega sam izabrala. Da li partneri danas u savremenom braku imaju dovoljno poštovanja jedni prema drugima? Pa brak definitivno izgleda drugačije nego što je nekada izgledao. Kada su se venčavale naše bake ili kada su se venčavale naše deke, onda su uloge bile drugačije definisane. Poštovanje je iznicalo iz njega same te pozicije. Neko je muž ili neko je stariji, neko je svekar. Danas, međutim, poštovanje među partnerima treba da se zaradi, ono se stvara i razvije ceo život. Mada to zvuči komplikovanije, zapravo je nekako bolje, jer imamo mogućnost da partnera poštujemo zbog njegovih ličnih osobina, zbog njegovih ličnih vrednosti, ne samo zbog njegovog položaja. Komplikovano i nije lako. Može da bude brak bez ljubavi, ali bez poštovanja ne. Mi smo prestali da se volimo, ali smo se i dalje poštovali. Poštovanje je za mene apsolutna kategorija. I bez obzira da li to ja mogu nekada pokažem ili ne, ja se trudim i mislim da poštujem osobu koju volim, to jest moju Jelanu. Pa moramo da poštujemo jedno drugoga i da verujemo jedno drugome, jer poštovanje jača osobu sa kojom živiš. Pa kod mene u braku žena i ja se uzajamno poštujemo. Kako ona mene, tako i ja nju. Naprimjer, ja sam stalno, dosta često na putu. Kada se vratim, ne postavlja teška pitanja i potpitanja da grdi zbog čega si toliko dugo ostao. Tako. Poštovanje je ne varati drugoga. Poštovanje je ceniti njegov rad i trud i celu njegovu porodicu. Poštovanje je voleti ga i voleti njegovo društvo i prijatelje i sve se to zove ljubav. Kada pripadam tebi, tada konačno i potpuno pripadam samom sebi. Michelangelo. Nisam tako mislila. A u redu. Rekla si ti sve šta si mislila. Ja vidim da ti nisi srećna u ovom braku. A i mene si unesrećila. Ne znam. Bolje bi bilo... Radi kako hoćeš. A ja sam tebe izabrala. Ja ovo radim. Ko zna koliko sam ga povredila. A nisam mu rekla ni izvini. Ma gde se različitosti privlače? Najteže je prihvatiti nekoga ko nije isti kao mi. Pitanje različitosti i prihvatanja je pitanje koje prethodi braku. Da li smo izabrali partnera kojeg želimo? Međutim, kada već stupimo u brak, nije sama različitost ili sličnost ono što održava, nego predanost vezi. U međuvremenu prestajemo da stalno procenjujemo i ocenjujemo našeg partnera, nego nam veza postaje predmet ocene i procene. I nekako, ta predanost podrazumeva svest o tome da brak treba da se održi, da vezu treba menjati, da vezu treba poboljšavati i na njoj raditi. U tom smislu, različitosti možda mogu da se privuku, ali bez obzira koliko smo slični ili različiti, ako nismo predani ideji o braku, teško ćemo u njemu ostati. Vrlo lepo. Da nekoga prihvatim totalno, teško dajem šansu bilo kome, ali mislim da ako se potrudim, funkcionisat će veza. Moram da prihvatim, naravno. Hteo, ne hteo. Ako volite nekog, onda morate da prihvatite sve i dobre i loše osobine. Nadam se da ih nema previše, ja mislim loših. Mislim da nema. Ljubavi nije voleti savršenu osobu, već ne savršenu, savršenu. Marka.
mislila. Dobro. Jedva sam čekala da se vidim sa tobom. Šta? Moj brak je pravo mučenje za mene. Udala sam se za njega, nisam ga volila. Ne podnosim šta god da on uradi, ide mi na živce. Rekla sam mu da mogu da se udam za lekara. I to sam još rekla za koga. E, on je tad shvatio da ga ne volim. A ja sam shvatila da je on vredan pažnje i da želim da mogu da ga zavolim. Ne znam šta da radim. Kako da povratim njegovo poverenje? Potpuno sam proigrala njegovu ljubav. Ja ću da ti kažem šta ćeš da uradiš. Odmah da ga ostaviš. Majde, molim te. Idemo sad odmah. Ja ću da ti pomognem da se spakuješ. Tu nema mesta za kompromis. Uopšte. Ti si se udala za pogrešnog čoveka. Tebi treba čovek... Treba ti frajer. Od kog će srce da ti lupa. Da ti igraju leptirići u stomaku. Da budeš ludo zaljubljena. Ti to zaslužuješ. Lupaš, Lidija, vređaš mi muža. Da, baš mi to treba da zujem ponovo po gradu, ne bi li našla srodnu dušu u liku nekog finog, umišljenog frajera. Baš ti hvala, Lidija, što si mi otvorila oči. Ivan me voli i ja zaslužujem da budem voljena. Možemo da krenemo. Pa čekaj, pa nismo... Čini mi se da bi se ostalo u braku, mora da se donese odluka da se ostane u braku. Između ostalog, da. Ono, međutim, što se još događa i što pomaže da se ta odluka donese i nekako da se sa tom odlukom živi, su sitni mali kao ugovori koji se razvijaju među partnerima. Šta je to što ja očekujem od mog muža? Šta je to što on očekuje od mene? Kako želimo da izgleda naš odnos? Ko pere sudove u kući? Kako ćemo da podelimo svakodnevne poslove i slične stvari? Ti slatki mali ugovori, koji su naravno podložni promeni onako kako partneri mogu već da ih menjaju, trebalo bi da potpomognu da partneri jedan drugom pružaju tu stalnu sigurnost i stalnu ideju o tome da žele da budu zajedno, da u tom braku ostanu i da taj brak održe. Čarobno. Pa ja mislim da odanost se ne ogleda u tome da ako negde treba da stignem na vreme i da se nađem sa svojom Jelenom, da ako zakasnim 15 minuta pa čak i sat vremena, da ne mislim da sam da nisam odan. Čak šta više, odanost je nejedna malo ozbiljnija kategorija po meni, to je podržavanje, apsolutno verovanje u nekoga. A stvari protokola su za mene malo strane. Ja nisam baš od onih ljudi koji poštuju protokole. Ljubav kada je iskrena i duboka, lako prašta i zaboravlja. Ivo Andrić. Mnogima se čini da u poverenju nema ni glamura, ni emocija, ni drame. Imati poverenja u nekoga je dosadno, nema frke. Ali kako je onima koji nemaju poverenja u osobu sa kojom su u braku? Oni koji slušaju skoro svake večeri, radit ću do kasne u noć, idem na službeni put, imaju utisak da su ludo zaljubljeni, te su zato nepoverljivi. A zapravo se ovde radi o osobi koja nije vredna poverenja. O poverenju se ne razmišlja sve dok se ne izgubi. Pa ne znam šta je to poverenje. Jednostavno ne razmišljamo ni ja i on, ni on o poverenju. Znači svako je siguran jedno u drugoga i opušteno živim. Poverenje je pre svega za mene da kad možete nekom da poverite svoje zdravlje u njegove ruke. Ja mogu slobodno reći da svoje Jeleni mogu da poverim svoje zdravlje. Kada jedna žena ima dobrog muža, to joj se vidi na licu. Geta. Ja još uvek gunđam, ali se prisećam svojih dužnosti u braku. Ivan me voli, to me strašno umiruje.
Ja sam povukla kočnicu i to ručno. Ne zato što mislim da mi je ovo poslednja šansa za ljubav, nego zato što konačno znam šta me čini srećnom. Ovo je sreća i ja je imam. Da li ga volim? Pa ne bi o tome. Šta je ljubav u braku? Ivan ima mana, ali ja ih znam i one me više ne nerviraju. Sem ponekad. Naša intimnost je u tome što saznajemo sve jedan od drugom. Što nam se ne sviđa sve jedan kod drugog, a ipak smo rešili da ostanemo zajedno. Šo, s kim ti pričaš? Ha? On je leptir u stomaku koje sam nekada imala zbog nekog fatalnog muškarca. Potpuno su prolazni. I sada, ovo što imam je neuporedivo sa bilo čim. S kim pričaš? Sa gledaocima, dušo, sa gledaocima. Šta znači dobar brak? To je brak koji mi biramo, u kome odlučujemo da ostanemo zajedno, u kome se zajedno razvijamo, u kome volimo, učimo da volimo i da budemo voljeni. Ali to ne znači da u takvom braku nema teškoća. Naprotiv, ima puno zadataka koje rešavamo, ali ipak odlučujemo se za brak u kome jedan drugome budemo zona sigurnosti i pripadanja.